uvek kad dođem ovde nekako se opustim i to ipak ispadne dobro, jer je ovo neki vid mog opuštanja kad stvarno zaboravim na sve probleme. Volila od malih nogu zapravo, krala sam majicu šminku, malo sam se ja šminkala i negde u 7. razredu na ekskurziji sam tako od drugarice uzela šminku i našminkala sam se i iskapirala sam da to stvarno volim. I onda sam kasnije počela ja da kupujem palete i da se igram sa šminkom i to je trajalo satima. Ja sam odavno znala da se šminkam i po 7-8 sati više puta dnevno, da vežbam eyeliner, blend i sve ostalo. I eto. Pa vidjeli su pre svega na mom Instagramu da sam ja počela da izbacujem slike s šminke i sigurno mi se svidjelo čim su počela da me pitaju da ih ja šminkam ili sam ih ja jednostavno zvala da bih vežbala na nekom drugom, jer nije isto kad vežbate na sebi, kad vežbate na nekom drugom. I tad kad sam počela i druge da šminkam, znala sam da je to to i da želim time da se bavim. Sam mnogo navežbala i to što sam ove godine ispunila svoju želju da odem na profesionalni kurs šminkanja kod Sofije Grijak u Beogradu, a isto tako i prošle godine masterclass koji sam osvojila i bila sam jako srećna, i to je samo usavršavanje i pokazivanje nečeg u čemu sam uvijek grešila. Ona je vrlo kreativna i talentovana mlada devojka, tako da smo na časovima šminkanja samo dodatno oslobodili i podstakli njenu kreativnost uz par sugestija koje je prihvatila. Sanja je jako brzo napredovala. Mnogo sati provedenih vežbajući, mnogo tutoriala pogledanih, mnogo promenjenih proizvoda, četkica i sve ostalo. Stabilnu ruku, to je definitivno, zato što je sve u preciznosti i ruka mora da bude u svakom trenutku smirena, da se ne trese, da jednostavno šminker bude opušten da bi sve to izgledalo lepo. Niko nema simetrične oči i sad šminka je tu da bi to izgledalo što simetričnije, ali naravno da puno puta nije ispalo kako sam ja zamišljala, ali opet tu je vežba bila. Sofija Grijak, kod koje sam išla na sam kurs, Dejana Erić, koja nije baš šminker, ali isto voli šminku, to je uglavnom to njih najviše pratim. Pa moji prijatelji koji su verovali u mene od početka i znali su da će to da ispadne super, pogotovo najbolje drugarice, njihova podrška mi najviše znači. Uvek traži nešto novo, isprobava nove stvari i uvek ima inspiraciju za to što radi. Planiram da idem baš na akademiju vezano za ovo, tako da
Volila bih da u budućnosti imam neki svoj veliki salon sa svojim devojkama, koleginicama koje će da budu tu i koje će da mi pomažu i da se moj salon jednostavno proširi, da ima svih usluga i da to nije u Srbiji, nažalost. Naprimjer u Parizu.